kokice, sladoled, školske stolice i očas posla se dvorište Treće Beogradske gimnazije pretvorilo u pravi bioskop na otvorenom. Odlučili smo da nađemo jedan način da uz pomoć kulture privučemo naše srednjoškolce, naše drugare, da nekako pomognu deci koji su najugroženija kod nas. Već treću godinu za redom ovi srednjoškolci sami organizuju filmski festival, a novac koji ovde sakupe doniraju deci iz Svratišta u Krvskoj ulici. Otišli smo do Svratišta, bili smo tačnije na par mesta i shvatili smo da većina i bolnica i prihvatilišta, sve oni imaju već neki vid donacija. Tako da smo odlučili da damo baš to Svratište, jer je ono manje medijski ispraćeno i manje ljudi jednostavno doniraju. Mislili smo da suma novca koju mi skupljamo, sudeći po prethodnim godinama, može najviše da pomogne njima. Da rade pravu stvar pokazalo je i to što se tokom sve 3 večeri koliko je festival trajao, tražila stolica više. Dobra ideja što je sve na otvorenom i nekako kad ste u društvu i onda više ljudi, zanimljivije da se gleda film zajedno. Šta ćete gledati? Gledat ćemo večeras Mi nismo anđeli. Filmovi koji se prikazuju ove godine na festivalu su Mi nismo anđeli, Nacionalna klasa i Južni vetar. Nekako je to baš i prilika da sada svi zajedno gledamo neke filmove koje smo većinski svi gledali ranije, ali sada da ih doživimo na neki drugačiji način. Ono što je jako dobro jeste da je inicijativa potekla od njih i oni onda daju nama za domaće zadatke, postavljaju nam domaće zadatke šta je to što moramo još uraditi. Znači i oni pospešuju naš napredak, a i mi njima udjelimo susret. Oni su se dobro zabavljali, a time su nekome i pomogli. Ideja koju bi, priznaćete, trebalo kopirati.